Kao što rekoh, mi smo na prethodnim izborima poverenje građana dobili tako što smo se borili protiv ove vlasti. Ove čin jeste i dalje borba protiv ove vlasti, zato što smatramo da ne rade kako treba. Da vam kažem, jasno je, bio sam jasan. Znači, naša borba jeste ta i mi ćemo se boriti protiv ove vlasti.